Pa ja ću poslije, kažete, nisam sad dugo toliko gladna. Odmah ću nam djede. To. Jesi ti top, to ne? Da. Ja, de carry je, brate, bukvalno ne mogu da igram, brate, na... Dobre, evo, sad sam izvadila terijerne. A kako ću da je mnogo činjeno? Otkad su ovi novi, brate. A to nije još počelo, posle počinje. Ma počinje čim, brate, ovaj naš drugar, brate, lokuje. Ajde, coa, danas. Otišao da šara, brate. A, brate. Baci Šurić jer ga zna, Mira Škurić, nema Mira, nema Mira Škurić. Noću snimam, nemam. Šta je ovo? Olimpijske igre, Rio 2006. Pustimo ovo vreme pa imam posle zajedno, viš? Slušaj ovo. Ajde, ca. Čekamo tebe. Kakve pozicije, brat, igram? Ja sam bot, da. Ja sam bot. Gasimo Discord, da? Ne, gasimo. Aha. Nema gasi, Discord je kurac. Većim sport je punim. Uuu, ovo je već turnir. Šale si isto te juče. Eme, staj. Kakvi su ti ovi, brate? Malomni. Slepci. Imbecili, brate. Drže, nemoj da ih ređeš, brate, sad će da te olupaju kao kantu, brate. Olupaju mi jaja, brate, zubima, brate. Gde si već kao? Zvao Johnny. Olupaju, brate. Zvao Johnny, nije. E, imaš, nemaš. Or, ova igra Riven. 102 iman, brate, Riven, brate. Gold 3. Riven ćemo da banujemo. Slučaj, ovi toaleta koga će me banjati. Ova brate ima 102 odigrana, ova ima sa senom 138, brate, 54% win rate, brate, on mora isto da se banuje, brate. Ima 86, isto na rankidu, 59% win rate. Sada će co ne digra, brate? Ova igra, brate, ubija ga. Smiri se, polako. Saberi se, saberi se. Ja ti još nisam, brate, tek sam oče tvorio, ovaj mi priča ova. Ti ne znam što si, ja ne znam gde sam. Brate, ja ne mogu da nađem kanal Nikola Nikolić, brate. To je zato što imam mnogo prativaca, brate. Toliko se trudim. Imam mnogo pretplaćenih, pa zato... Subscribera, brate. A brate, ne možda mi izađe, brate. Ne, molim se, molim se. Aha. A ček, ima neki od 108 pratioca, je li to? Gde si nam malan, brate? Aj, neko postavi, brate, na Discord, ili tako nešto? Evo, Cone, brate, će, brate. Ajmo, Cone, brate. Evo, Cone će, brate. E, znate, brate, ja vam je rekao, Cone, da mu je loš internet, brate. To je prečuto, a? Smihalo su. Aj, prečuto, matar, i ping mu 300, brate, 500, 1000, brate. 2000, brate. 3000 bude, brate. Ja mu rekao fintu, brate, sad ćemo imamo da... Da li si radio fintu? Pa, brate, jesam, radio mi malo pre sam igrao ovaj Aram, kao sve mi full bilo, nije mi bagovalo ništa, tako da, brate. Ako si slago, trepno. Ti si počeo da lažiš, a da ne trepaš. Mi smo igrali, purh. A, jesmo, da li si na 5 minuta. A evo ti ga pur, pitaj ga, brate, šta me izražava. E, već si ugasio na 5 minuta. Ugasio sam na 15, brate, i restartovo ga opet, brate. Ma ne laži, bre, kako lažeš, brate, stvarno? Majke mi moje, brate. Evo ja potvrđujem, ajde, ako mora se potvrđujem. Znači nije bio 15 minuta tu, šta? Nisam, brate. Nije bio 20 minuta, pola sata, sigurno. Uvali, slago, ovo je laže i dodaje još, brate. Ali je bilo verljivo.
Uspeli smo, kurhe, brate, prevarili smo ih sve, brate. Kako se sad znamo kojim postar, brate? Prevarili smo ih sve, brate. Da, da, gde ovaj lik, brate, što se ne javlja, brate? Ovo je od juče. Pa ti dođu, kaže, piše da počinju 7, pa ti gledaj film u novinama. Ujebate, ovi su dobri, brate, a? Ma, bre, si lud, brate. Vidi ovo, Nocturne, brate, a nije, ovi nemaju puno... Ovo da banujemo, Johnny, si gledao? Brate. Caitlyn, Caitlyn da banujemo. Ovo igra Caitlyn, brate. Idemo history kakav je. A ima 18, u 18 odigranih rankeda ima 72% win rate. Znači 18 gameova, a ovaj je sa Riven odigrao sa Senom 138 gameova odigrao 54% win rate. Sa Riven 102 gameova game odigrao 53%, brate. Sa Mirom, ja ne znam kad je on odigrao 86 gameova, brate, sa Samirom, brate, ima 59% win rate. Odigrao 53%, brate. Sa Mirom. Koliko ti drugačiji zvuk na YouTube-u? 85% odigrao 13 gameova, brate, ovaj je dobar sa Blitzom, brate. Ma šta je 13 gameova, ne znam da. Ja verujem u Coneta, braćo. Zamenjimo adres. Šta je koga da banujemo, brate? Riven, brate, na topu, brate, Riven banujem. Johnny, dobio sam Pulse Fire, Riven, brate. Ali ne igram Riven, brate. Izgleda top. Izgleda bomba, ali ne, znači, ono, sprodat će. Banuj Samiru, cova. Da, pa što si pikovo, što si stavio za Samiru da igraš, brate, lale? Ma, sprdam se, samo je banuj. Šta ja igram, ljudi? Ti igraš mid, valjda, jesi ti vada, jesi mid. Da, da. Mid. Ili jadno sve što god da. Ja sam brej, brate, koga da banujem, brate? Samiru. Samiru? Da. Od Samira. Samiru Senu i ovu kako se zove. Samiru Senu. Šta si rekao, Riven? Da, Riven, obavez. Ja mislim da ako uzme Senu na botu, to će baš problem da bude, brate. Pošto ima baš dosta, brate, sa... Na, evo ga, pošto. Dobro. Ko je sledeći, brate? Šta ste gledali? Ja ništa nisam gledao, brate. Čekaj da vidim. Možda Akavi da banuješ. Akavi. Kako? Akavi. Da li igraju oni to? Igraju. Viš, oni nam skidaju. Čekaj, koga sad da biram? Koga da, brate, banujem da bi ih upropastili? Akavi. Ovo igra Fioru, tri puta. Banuješ, ako neko uzme na topu, brate, tima. You're scared. Good to know. Ko je veše Nasus, brate, jak baš, možeš Nasusa da banuješ. Ne, bre, koga igraju, brate, šta ti jesi, lud? A, ne znam. Pa gledali ste, ja nisam mogao da gledam, brate. Pa ja kad sam pričao, niko slušao nije, brate. Pa ti priča. Pa ko šta igra, brate? Caitlyn, brate. Sad mogu da biram, brate, ja mogu da biram. Mogu da biram šta hoćete. Ko šta hoće da igra. Ja ću vratno igrati Morganu. Možeš da uzmeš njemu Morganu ako hoćeš. Ne znam da... Ne, pa ne znam kako hoćeš. Ne, kako ćeš da ni? Morganu mu uzmi odmah, slobodno. A da, ovde svako ima sve hero. A šta ćeš ti da igraš, brate? Nautilo se, brate. Banovanje. Ko juče igra Šena, brate? Alistara ću. Koga igrao jebom ga Kevu, brate. To ne, traži za Alistara dobre rune, brate. Svabo se čuješ, Johnny, opet. To ne, traži za Alistara rune. Da, da.
Igreću Alistara u džungli opet. Ne Alistara, već Šena. Šta pričao je, vete, šta pričao je čovjek? Šena u džungli, bre. Evo ovako, idu ti zelene. 5 sekund. Zelene. Zelene, aftershock. Aftershock. Demoliš. Sve kako možeš da vidiš? Demoliš. Jebi ga, brate. Bone plating. Kako? Bone plating. To da, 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 demoliš bone plating, ajde. Overgrowth. Overgrowth, ajde, ajde. Da ti idu svetlo plave. Ali imaju sad sa ovim drugim plavim, brate. Brate, nema, oba su mi, brate, iste za dole, brate. Svetlo plave, hex tech flash. I ovo oko, brate. Bolje nemoj da uzimaš taj hex tech flash, sva, pošto ne znaš ti digaš tim. Sam ne imaš tim. To, i onda ti ide, brate, Satić i armor, armor, brate. Banu i... Banu i Caitlyn. Da, da, moš Caitlyn. Caitlyn? Da. Slobodno, slobodno. To. Right. Kristina, normalno, hoće Sergio. Ruski je cipno. Ovi igraju dobro, ovi će da nas karaju, brate, kao konje, brate. Pa šta imaju, brate, uzeli su suporta topa i katu, brate, si lud. Jesi na meče rune, jesi? Jesam, šta da banujem sad? Ček. Šta smo banovali, brate? Šta oni ih treba da igraju? Još jednog, brate, carry-a, a? Jungle i ADC, ne, nema potrebe, mada možeš... Ne znam da, možeš masterija, da. Rađem, brate. Direkt sam... Ne, Ramusa, hoćeš Ramusa? Ili masterija? Masterija, masterija. Doubt is the greatest enemy. Ako uzmo Vayne, ugasili smo. Ne igraju Vayne, brat, tako da. Pa, ne, da znaš. Uzet ću ti ja Vayne ako ne uzmu, brat, uzet ću ti ja Vayne. Ne, pa ja biram posle tebe odmah šta, ja viš, da. Hoće ti uzmi Vayne, uzmi Vayne, uzmi Vayne. Ne, a ja biram sveću, ja posle njega. Nema veze, zato što oni isto mogu da biraju. Ajde, uzmimo u Vayne, cone. A? Pikaj gore, pikaj Munda, Munda, Munda. Nema veze. Kako si ovdje, brate, stvarno ste ovdje. Ne možemo. Igraš Munda, cone, igraš Munda. Da, da, da. A, to, ja rekao šta se dešao. Ja sam mislio da sad bira ovaj pa ovaj, brate. Menjajte se. Imaju dobru ekipu. Znaš dobru ekipu, da. Živeće u strahu kakve skinove imamo. Sad kad vidi odmah tu, tu smo pola pobedili. Na skinove samo. Ma kakve skinove sam? Ma jebu sam im na nulicu. Ko nam nađe manu, jebu sam u nanu. Jeli, koji duzen skin? Ovaj? Ili, ili ovaj, gled? Ej, taj, taj. Ovaj, jel maču da ih nabadam stolicom u glavu? Co, igramo dev, da znaš. Eto me za minut. Ajde, ajde. Dobro te, Leona će da skače na mene. Imaju, uzeli smo Vayne, brate, ima da, mu to, da topiš ovog, brate Ramusa, jajaru. Pa nisam kanio, ja igram protiv Orna. Moram Orna. Ti će taj lik. Kako će Montana igra protiv Caitlyn, brate? A?
Tako da će Morgana odigra protiv Caitlyn, brate. Protiv Katarina. Ja mislim ne, to ti da. Ne, nigdje više, čekaj malo da. Živim kao še. Možeš kupiti ga. Aaaaaah! Ušto nisi rekao, ne moram. No ne moram, ma ne moram. Vidi koliko su oni nobovi, oni imaju 2 hila na botu, brad. Ne znam za to sve. Ovo je na 4000, 160, 30, zaključani i 28000. Mislim da smo ih usrali sa banovima, brad. Nisu nas, brate, nisu svima, sve naše kraje. Munda nisu banovali, brate. Shena nisu banovali, brate. Šta malo je Munda, brate? Munda, kad imamo mi Munda u timu, to ima minimum 5 kilova su oni u plusu, brate. Što? Mi smo handicapu, materi. Mi smo handicapu, bukvalno, materi, znaš. A ne igraš basket, nego lol, brate. Ovo ti je handicap varijanta, brate. A, dobro, matori, sad ćemo da izgubimo, bono je kurac, pa vi mene prozivajte. Počinjemo s handicapom, bad. Neka, neka, vete, bit će vam žao, bad. Tik će da vam bude žao. Ajde sad, gleda. Kada im je, evo, 5, 7. Samo pikamo defcu, ne znaš. Zonio, ćeš var na blue? No, može. Pa ne može, ja sam handicap, brate, vaše ekipe, ja ne znam da stanem, brate. Baš ne mora, baš ne mora. Da ne mora, da. Biga cua što ima, brate, ja? Levo, Alistara. Imam ja main. Vidi ga ovaj. Meni je u doti herojna kecu, razumeš? A ovdje mi na F1, isprisao sam slučajno kecu, sad sam tek izvalio. Šta kaš, bacio si flash? Da sam i vard ovdje, a? Jok, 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 ajde. Ovo trošiš da džabi. Ramus će biti malo problem, ali dobro. Jebi ga, ja nisam ga gledam ovde. Strašno gledam. Beži. Samo lagano, Tone, molim te, bet. Lak, lak. Mislim, ono. Kad su oni dobili level više nego ja. Ne znam, stojiš mnogo iza, kažem. Stojiš mnogo iza, bre. Nije, stoja sam pored, ubio sam 3 creepa, bre. A, tak sad. Pazi, gankovali sve. Da. Dokaz.
Johnny, ovde možeš da gankuješ glat, vidi kako se kuće non stop. Daleko je, daleko je. Uletim, dignem, mršu pičku materiju na jarsku. Vrata nema flash. Da, da, bilo bi dobro da padne sad. Što nema, pa što nema flashić. Ahaha, ja. Ništa, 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 ništa. Au, jebe mi ti, mamu. Ništa, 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 idem samo da stavim ward, beži. A priče, Johnny, ja vam ništa uvijek. Ja ga ramo zgore, kazi. Ovo ste krenuli loše, matori. Nekako ste mi loše krenuli, brate. Znači ovo. Ovo se ramo z kara, brate, taj glupi, brate. Nemoj udarati cola, nemoj mi udarati minione. Te ja sam dozen zato što vidiš što imam ovo sranje, bet. Dobro, dobro, znam. Nego ti udariš onoga kola, udari ga ne ubijem, znaš. Bravo, Bohanice. Bravo. Ramo se opet. Sad će dođe on kod nas, ali ne može nešto. Ne može, ne može. Čekaj, kako funkcioniše Clash ako puknete prvo? Nikad pa nešto, ne onda se borimo za osmo mjesto. Možemo ih ubijemo, Johnny. Ništa, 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 ništa. SS, SS, SS. Da, nema kartu. Jel da? Nemam, digao sam ga već. Au. Bravo bre, legendo, bravo! Bravo, bravo. Bravo, bravo. Vratili smo se, već. Šega smo se vratili, majke ti, 0-2 smo bili. 0-2, nisu strašni. Pazimo. Idemo back, co? Idemo back, ić. Idi, idi full tank, opet, co? Šta da idem, koje iteme? Pa isto ono, sad ne znam šta imaš rekomende da uzmi nešto od tih mistik itema. Uzmi nešto od tih mistik itema i... Posle piči full tank. Sam fire, a? Može, da. Čekaj, treba mi 10 gold. Ali sad ću otočiti. 30 sekundi, ona nema flasha, aj probaj nju. Bolje nemoj, imriti žoni. Ja ću da baitim, ja ću da baitim ovdje, gledaj. A ubit će, pa dobro. Ima var možda tu, brat, jebik. Emaj munčeno jedna, glupa, jedan. To, cvane, 0-0, najbolje, brat. Ma da, i farm isti ko on, to je to, nema šta, samo de. SS. Posle će cone biti jači, to je to, brate. Mundo je jako ko konji, brate. Ne mogu da mu ubiju posle, posle sam ih jebao. E, i vardu Drake co, ako možeš. I vardu tu buš. Oooo, leđo, pat.
glavu, bre. Vešte, vešte, dolaze vam ovi ljudi. Jaj. Ajde se okrenemo, sad dolaze ovi. A dolazi? Mo idemo da ih ubijamo, mamicu i mjeme. Bravo, ajde ih ubijemo, Johnny. E, ima šuti, Johnny, nema šuti još, a? Ajde. Baš, baš, baš brzo. Pazi, čao, dolazi ti, čao. Pusti var, ne mogu umreš do varu. Uvajte me za karu, bre. Dobro. Čekaj. Mogu da se zaletim? Napani, napani to, napani, slobodno. Kata misuje. Bravo. A kata misu, vidi. Stano vana. Udari, udari, bravo. Dolazi vam kata, verovatno. Ništa, ništa, ne baci još. Ako dođe kata, baci ću ja. Da, da, baci, baci, baci. Nije, jebi ga, zajeba sam, brate. Jebi ga, zajeba sam, brate. Nisam ošte ja tu da je gurnem. Ajmo na vrik. Mamicu je jebena usta. Ušetim, vladno mic, vola. Neću da tankujem. Nemoj da nam uskoči ovde, kurvić. Na ovo što? Uzmi, uzmi ovo. Gdje sedi dole, bre? Tako je, bre, Cone ubio ovog. Tako je, možemo back, vale, a? Ček, nećemo još, dajem još para, nećemo još. Ajde ubijemo, ajde ubijemo. Ajde, ajde, nemoj, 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 Cone. Može, ajde ubijemo. Jebi ga, beži, beži ti. Ubijaj, bre. Ništa, ništa, sad beži, sad beži, sad beži, sad beži. Ma ne beži, sad kad sam bacio ulti, sam bacio, nema bežanja. Beži sad ti, beži sad ti, beži sad ti. A nemoj da napadaš, Cua, jebeno miše. A mogla si da... Umiremo glupo, neš. Ovo sam 2-0, da te uzela. Nije, nije uzela ona. SS od SS. Nema karte, ljudi. Karta misli, tu je. Tu je. Vidi ga, Cone, ono se sad kurči, bret. Ovo ne mogu da izvuče iz tebe. Stavila je var, ovdje dobro. Bolje da ga ne diram, bret. Dođi, Čko. Vidi ga to nešto da mi nije problem. Aj, pušamo, Cova, pušamo. To što ne budi. To je glavonja. 2 na 1, a? Vidi ga to nešto, ajde. Vidi ga, dolazim ja, dolazim ja. Vidi ga, Cone, jel ništa? Ali lud, brate. Dobre, mnogo sam dobar, bre, sine, mnogo sam dobar. Ajmo, izađite, surendite, slobodno. Koliko me puta adrenalin kad igram ovo, brate? Ja ću da mamu da dođi. Cone, nećemo još od sebi, da sam ne bi mogli. Poši, taj ne mogu sad u toku gejma. Završeno je gejma. Čujem, čujem. Aj. Samo reci kada skočim, ja sam unutra, brate. Ništa, ništa, Cova, ništa, Cova, ništa, Cova, ništa, Cova. Ništa, da te obezbedim, pa ne mogu ja tek tako da umrem, bet. To ti kažem, to ti kažem. E, sad da dobijem malo mani, možemo se bijom i ulti, da znaš. Samo cepaš kao, znaš kako, bačiš, manje. Unišće mi vardu, mi cvi jako. Stižem, Johnny, stižem. Stižem. E, dobro, ja mislim kad. Napadni, napadni. Idem ja, idem ja, trčim, trčim, trčim. Tenkuj, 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 tenkuj. Normalno, bro. Zajebo sam.
Jebi ga, trebam se da tenkujem, sad ćeš uražiti ti uvijek. Mislio sam da ćeš da tenkuješ. Zajebo se. Ne znam ja to šta je. Sjebi ti. Nije rekao mi je da ulazi u zgradu i da ćeš da ulazi, pa će mi se javiti. Znaš vam, misli. Šta reći, koji postup u porat? Ne, šta ću kaži. Šta ste radio danas? Bio kupio pola neko. Kada je pola, a? Dali imati sume 2009. Hoćete da dođem dole da pozovem ovo strano? Ne, malo potreba. A ne treba nego se ja zajebam, bate, jebamo te ne zna šta je ovo. Opušteno, ići ti. Nismo se razumeli. Jesam stop. Evo ga. Što je bilo bre ovo? Jači smo njih cova, možemo sad imati, znaš. Kad budeš mogao ti uskoči njih slobodno. Iako imaš var, sad. Nema, ali sad ne smije da si bio. Ajmo, možemo na Drake-a pa nek dođu da se šibaju s nama, bre. Ajde dole da pušam, ne bacim ja ovo, brate, čudo. Ili milj da pušamo, brate. E, ovo nam se pomerio odavde, znači, nije ovo što. Gde, nema taj... Napadaju me! Samo beži, cova, beži ako možeš, ajde pomogu. Idemo kad tebi. Naši su, tam su gotovi. Ja sam dobro. Bak stvar, da kod ćete teleportam ja. No, nisam dao da me ubijem, mrš. Mamit, samo jebim vavnjevu malu. Alo, ubio vas na fire, punem ti se životom. KS, alo, report. Neću da napijem na studiju da ubijem na fire. Ušavim se, opušteni, ja sam bio stanovan. Kako ovo je bilo, sorry. Ustaj, pušte Gerao da nam ide uzme u školu. Uzimam uvijek ovu. Jel si čuo to uvijek? Napali me. Ma, se upaši ovaj. Ne mogu, pa da me ubio, jesi vidio za malo, da te mamicu ima, jes. Idemo back, cva. 23.9, opravili smo ih, brate. Ne znam čemu ono tenzija na početku, brate. Neko ste laše krenuli, rekao, brate, šta se rešava? Mogu ja plavo. Čuti, brate, ono juče finale, kad ste igrali nije bilo normalno, malo hvala se vrate, brate. Da. Bilo je blizu, nešto što je mogo. A čukali utno da priča na telefon, brate. Nije bio u gejmu, brate. Znači. Evo sad ću se izbušati. E, cova, možemo da ih napadimo ako ćeš opet, znaš. Odmah, normalno, sad ćemo da ih samo napadamo. Ništa, povuku se, nekaj. Ja sam baš jak. Thank you. SS bot. A gledaj damage da imam, mislim da nacim je veći damage. Ovo, trojica, ovo. Ne, izvini. Pa bi ja sam rekao, SS bot. Ne, tamo što si rekao, tako su došli, bre. Ja sam malo odlutao. Idi prvi. Ne, multi, pazi. Ubijemo. Tako je, bre. Pazi, to je Leona, to je. Nemoj. Nisam da sam ga pogodio, nisam. Idemo oko. Sad ću, idemo odavde, ne. Ajde, pa može. Ajde. No. Nam je zajebalo. Nek. Ne mogu da ti dođem, brate. Mi treba se prijavimo za one profi turnire, znaš. Mamu ti jebem, ti ćeš laleta kurva, jebem i ti mamu. Mate ga cao za noge, E sad pa... Za malo. Ruši.
Rušim sad mamicu im jebom. A Johnny što mi kradi kill ovaj da ima bolji skor mene, to ništa. Ajde, provalio. Četiri puta bio na topu, brate, sve pokrasno. Ja ne znam odakle tebi 12 kilova, to je ti. Pa zato što ide na svaki lane i na svakom lane krade, brate. Pa ti izračunaj, brate, imaš 5 lane-ova u brozeru, na svakom bio po par puta i to ti je, brate. Ja sam ovo poslao na trauma, me to ljudi umetori. Ne, ti si MVP to ne. Ja mislim da si ti brate MVP od. Ha brate, 123 farma, 2-1-6. Srušio sam u top pulu, prvi sad... Najveći level na mafiji, nema šta, to je to brate. Ha, ma to... Stiga Johnny. Johnny Rambo. Ma full tank idicu, va. Full tank, ti to je to. Omen, Deadman Spirit, Spirit Visage. To je to. Oni sad žive u strahu brate. Johnny, uzet ću ti red, a ti ne treba baš. Šta ćemo red, brate, kad je ovako prefidan, on sad kad bi uzao reda, red bi se pokvario. To bi koji će akurat sada, brate. Aj mid neko. Ajmo mid svi, brate, šta neko. Idi cva. Dopuštam je ovdje, a? Johnny, aj uzmemo Heralda, brate. Pomozimo. Bude jasan. Pa ćemo ih usjeramo, brate. Za malo da ga ukradem. Ne, uzmi. Ne znam gdje vratiš. Evo ga. Juri, samo Juri, samo Juri. Nemojte da si Juri tu sa njima. Si vidio, nemoj, te ćeš nam. Treba mi re, ovaj double buff, to vi ste, da bi da mi ubijam. Ja bi da mi to koljemo u kume. Ajmo. Ja bi da mi to koljam. Pogodio sam ga. A, bazi cva. Kroz 4 zida sam ga pogodio, maa. Živo u strahu, pogledaj ovo, brat. To, ajmo idemo odavde, ništa, ko ih jebe, idemo na Drake-a. Slam se. Ne može, oprali su me, brat. A sam istankovo sve, tako da su popadali. Ajde, završamo. Da, to vam mogu. Baš dobar shield daješ, ne znam kako da ćeš, evo. Igra na support rune, zat. Rocket i farm. Ovaj item je prejak. Ja sam istankuo koliko sam mogao vodit. Nazad. Bravo. Dobro, nazad. Aj, povuci. Aj, povuci, mnogo je. Andrejka. Nismo normalni. Šta nismo, oni su... Alo, nemojte mene da ostavite, ja sam najsporiji, brate. Evo ti. Aj, kapka moda. Evo je kata. No. Imam zonje, help ovdje. Matajte. Može help ovdje. Morgana ih iscepala sama, bez. Evo ga, to ne pokupio. Neću da umrem. Znaš da smo ih iskidali. Ajmo da uzemo predvijek. Uzmite šta. Da ne čekamo poslije, neko će morati da čekamo, neće sigurno završa ovaj ovako rano. Tako da, ajde odlužimo ovaj. Koliko se kurčemo, ovo nema negdje vodi. Ovo da su odbrane. Idemo na barona, a? Ajde. Paf, baron je sad najgori vrat oko nam kradu. Ne hojte se zajebavati previše, vrate, mogu lako da se vrate. Malo reda brane oni sve, vrate, pogledajem. Baron, ako nam uzmu, znaš koliko mogu se vrati, vrate? A nama nije neopravno, šta, možemo završno ubedimo. Da.
Evo ti ga red. Tu su svi, tu su svi, tu su svi. Pao sam, a su i oni popadali. Vratili su se matori. Ej, Mundo! Evo, mogu ti mi daš pentu, vrat. Au, Mundo! Zvane prso, brad. Ajde, završajte, mogu da se vrati ozbiljno, ovo je samo Mundo izvuko sad, brad. Ma, samo Mundo ima 4000 golda, bre, ti je lud. Piše ko si rocimo. Bije co ne mamu, joj. Neće, neće, ne moraće te vešati. Ne možeš da vešati. Ne možeš da vešati, braću. Beži, Johnny, beži, Johnny. Ništa, sam se žrtvovao, vrate, ali jebo sam im dobu, vrate. Da, vrnite samo, vrnite. Tako, kad sam nervirao. Da, da. Moguće da ste umrli tako? Što sam ostao na taj kelta, kako mi je, šta, kako? Tako. Nemam numre šitica. Gledam, imam ceo Warmong i ceo Spirit sad još, na ono što sam imao. Ti je pustio tog što kače. E, fokusujem u ovu i ovu. Ali kao isto je prioritet. Imam teleport, možemo na baronu. Može na baronu. Vala je, tu sam ja, imam teleport, brate. E, pošto, ne treba, nemoj trošiš, ajde mi da se urako nekim. Johnny, samo gledaj mene, brate, kad me napunu da obati šuti, ako želiš me. Ja uletim prvi, lagano, brate. Ajde, da topujem je, topujem je, požujem napadnik. Ajde. Mada ima teleport. Ajde, baš te lepo. Nemoj da bežite, brate, nemoj da bežite, brate. Ne, Lane, mnogo si ušao, brate. Ma, gdje je mnogo ušao, ti ložno. Pomozite mu. Ja sam na prekatu, ovo si ten tvoj. To je to, JJ, brate. Ja ne znam šta radi njihov orn na topu, brate. Sve mi jasno, samo mi to nije jasno. Pa nije ni čudo što je Cone dobio, brate. Boga šta radi, brate. Evo, brate, tramos bilo sad, brate. Meni ti mamu, kurvino. I ga Cone ga... maltretira. League of Tanks, League of tvoje mame, tankujemo ti mame usta, bot. Next. Joj, da sam uzao pentu na turniru, kako bi srećan bio, vrat. Nego ovaj Johnny, ovo će da uzme kill. Ježini kvadru nisi dobio bi mesta. Kvadru sam napravio, jesi ti ludi. Ješi triple pa kill. Pa jeste, zato što si mi ti ukrao kvadru i onda penta za drugu, za kvadru da mi računa mnogo prošlo vremena. Kako me čujete? Kako me čujete? Meni laguje nešto. Šta ti lagujem, bre, si normalan? Ne, match won i stoji mi ovo zakucalo, mi ne mogu da idem next. Ne znam šta ti laguje, brat. Samo da vas pojača malo. Neko nešto kaže? Nešto. Alo, Čikaniki i Warcraft Pova 8-1 skor na turnirima. Grmimo. A ova dvojica 4-0. Baš malo ljudi. Ajde, ovo, kada će sve ići me, daj, šta je ovo? Waiting. Sad je u fazonu matori,
Maturi, ovi su mnogo dobri, ajde ti protiv njih. Ne, ne, idite vi prvi, brate. Ne, ne, ajde ti prvi, Maturi, a ne ti. Ali igra ovaj Munda na topu, Maturi, gdje si lud, ne smem ja protiv njega, brate. Ko ti na top, ja ne sam protiv njega. Čekaj, koga ćeš ti da izabereš ako Munda banuju, brate? Garena. A, dobro. Munda Garen, to je ta kombinacija. To je ta, brate, vidiš šta im počinjavam, brate. Tankujem sine, spašavam te kako hoćeš, brate. Tankujem, tento, bre, si mi dobar, brate, s Mundo. Na turniru. Ano, fišno, tento. Jel imam, brate, jedno 7 minuta fore? Imaš, da. Možda, što? Šta, jel imaš 7 minuta? Fore, brate, da odem po druga kolina. Uuu, teško, brate. Teško, brate, baš. Gdje da ode? Do druga kolina. Gdje ćeš kod druga sad, si lud? Ko druga, samo da ga pokupim, brate. Pa ne pa, znam. 7 minuta može oni peške, brate. Realno, bez, lagano. Da ne trepne na šta. Odmah, ja te zovem te, bra, ja te zovem kad bude 2 minuta pred kraja da žurim. Pa da, neće moći da stigne, brate, bolje nemoj to da radiš, nek ide peške drugu, brate. Ma ima 5 minuta sigurno, ima i više od 5 minuta, ko da kada će ovdje završi, posle ima još 5 minuta. 5 minuta za meča, imaš još dok ne trepneš i imaš još vremena, brate. Da. Idi, kreni odmah, kreni odmah. Trdi, pondac, brate. Ja te zovem ako bude kritično, idi. Ako ti napišu kaznu, mi ćemo da rešimo. Ajde. Ako te zustave, nemoj da staješ, brate, reci da znaš Coneta i to ti je rešeno. Ma, reci Cone, najbolji Mundo. Reci, nemoj, da im poštenim ja tamo, brate. Sad, kad završi, brate, game za minut. Ma, nema veze, na kraju će da bira neko, brate, i to je to. Mora da vidim ovaj play, brate, kako sam odigrao, brate. Šta si odigrao, Cone Stavić, u mesto uključio si ono da zvrti i Sunfire ubio. Šta si odigrao? Tram se bilo, brate, pa nećemo se vređamo, brate. Ne, ne, šta je. Ne, odigrao si, odigrao. Ja onako ne bi znam da odigram, iskreno. Pa normalno da ne bi znam. Banujemo, banujemo, ne. Šta banujemo, ko banujemo? Banujemo, brate. Još nisu nispali, brate. Ja mislim da moj meč istoriju govori, brate, koliko sam ja u stvari dobar za ovu diviziju. Vidio ovo. Ne znam šta se dobija sad u ovom turniru, brate. Pa isto koji učenik skinovi, brate. Neko modelo. I onda tek 5. decembra imamo, brate, i 6. Pa dobro, to je za 15 dana šta, 20 dana. Pa, vam ću da navežbam Lulu, brate, kupio sam ovu Lulu. Koga, Lulu? Da. A, da nije slučajno Kurčina. Kurčina. How deep is your world? Na, zradi. Hvala. Kako je dobro, super, brate. I moj meč history govori koliko sam jak. Čekaj, gdje. Samo gledaj ovo. Ovo ne računaj ovo Morgana, to je igra Cone na mom akauntu, bet. A pa smo igrali 1-1, bet. Oprasa me, razumeš. Ja igro, Riven, on igro Morgano, ošurio sam ga, brate. A igraš i Kjaran, pa? Ma jednom bez Cone to sad igra, gledaj ovo, a pogledaj, pogledaj. Viktori, i ova dva rama sam odigrao, tu sam izgubio. Odnosno, da, sa Kalistom i Morganom, i onda Viktori, brate. Le, svi naši protivnici su bili u minusu sa, brate, ono, pobede porazi. Svi naši protivnici. I to svi, u svakom timu su svi u minusu, brate. Ne znam kako, samo mi imamo 8-1 i 3-4-0, brate. I igramo sa njima. A gdje to čitaš, brate? Pa uđeš, brate, u nas, stisneš ovdje, ono, kao, stisneš ovdje bracket. Da, nas.
ideš history. I history. Da, brate, vidio ovo 8-1, 8-1, ne, ti 4-0 Lale, 4-0 Cone i 4-0 Lebac. Porazero, a? A vi ste pukli jedno, a? Pa, pukli smo ga smirali prošli put, brate, sa čupajim imamo ti došli mu gosti. Da. Tako od glavno, brate. A već on dočekuje svaki dan goste, šta je s njim, brate? Šta je on otvorio pljeskarnicu, šta radi? Pljeskarnicu. Kaže, ja zaboravio, brate, da mi dolaze gosti. Kakav majsto. Pa da mu dolaze na slavu, burazer. Nepozvani, brate. Na slavu se ne zove, brate. Dajče. Na gledajte imam 100% win rate sa Zedom. Ma, ti treba praviš klipove sa Zedom, kunem ti se za YouTube. Ma, ja. Nisam ga što ozbiljno. Znaš koliko igraju ljudi, brate, se vodi. Ukucam na netu Zedom, tako nešto rade, brate, šure. A ja sam prije gledao, ja uđem na YouTube, ukucam, pogledam 2-3 montaže i onda igram, brate, i onda probavam to što nije. I uspio sam par puta nešto da skinem. Ma rade, brate, bolesne fore. Da. Buraziru uđe, iscepa ih, nestane, opet uđe, iscepa ih, nestane. Meni piše da imam win, meni piše da imam win rate 21 sa Mundom, brate, što je do... Evo i Lale tu piše 25, na primjer, sa Caitlyn. Sa ovim, brate, sa svim herojima mu piše da ima baš malo, što je top. I oni kad gledaju matori budu u fazonom, a ovi nemaju pojma, brate, on u stvari... Isto i za to, za Nautilusa, viš, piše support kao 14%, znaš, ta 14% sine, pišanje ustave. A, gledaj ovo. Znaš ti šta je 14%, ja igram Burazeru Nautilusa. Znači ovih 14% kad si već tako pametan jako. A to je sa turnira, već. Za 5 minuta, ovaj baje. Gej, igram protiv gej. Služi ga ovo. Igram protiv gej, ovaj. Zovi ga, matori, požuri, šta ti je, si Ludvi, kako je prošlo, bate. Ako izgubim od ovih, bate. Gej, ljubičas ti je, bate. Streamerka Kuba. Ja zoveš ovog, Johnny? Pa 5 minuta još imam. Ma zovi ga, bre, veruj mi, bre, samo ga požuri da požuri on, bate, posle lagano, kada on dođe, ma buraz, brate, iskomplikovala se. Da. Bacim u gazu. Sama, pogledam ovo šta sam ti poslao, gledaj šta radi ljudi sa Zedom. Čekaj da kopiram ovo mamicu, me sad ću da pustim. 4 minuta, samo da znaš. Treba si mu kažeš 2,5 minuta, matori. 2 minuta. Kaže, tu je za minut. Do jaj. Kaže, tu sam za minut, nema sam. Ako se ne sudari negde. Moramo onda im banujemo džina. Dajte sad i zapisujte, brate, koga da banujete, ne bude ko malo pre. Džin, Timo... Da, sad će da pišem. Sad će da pišem, brate. Gle, evo, Zek, Sena, Džin i Panteoni, to je to. I Samir. I Sion. Ne, ne mora Sion, svak. Samira. Šta smo rekli? Evo, kome ću pišem, ali tu ću pišem u... Jack? Džin. A, Džin. Džin? Jack. Jack. To postoji ca, a? Pa Jack sa Jack, brate, tko znam. Ne znam čemu pečete. Ček sekundu, znači, Jin, šta ste rekli onda? Sena, Zek i Panteon. Jin, Sena, Zek, Panteon. Iako ostane Samir uvijek. Ovo je uvijek što sam ti posao covat, je najbolji Zed na svetu. Sad ćemo vidimo kako radi Zeda, brate. Imamo 4 zastane, znaš? Da, grmimo. Vidi ga Zed što je preživeo, brate, sa 0 kelta. Ima neki skin. Viš ti se koliko on helta preživljava, brate. Pa dobro, ima malo tu i sreće, razumeš, ali baš igra lepo vidi. Vidi, Lulo ga Juri gubije. Gde si pošla? Gde si pošla? Već joj kakav triple kill je za na topu. Da. A mlad lik,
Pogledaj ga, brate, on fazom tvoje godine. Pa nije, možda malo stariji od mene, 23-4 godine. Vidiš, ne zna gdje da ga juri. To je fora, Burazeru, kad imaš tri ove senke da si lupno. Baciš ovo i uti i to ti je to. A u koliko je pametan, kako zna gdje će da se kreće. Da, da. Joj. Kako? A u, on pod kulom, brate, gađa ga kula. Da, da. Ajde, ovo, počeli smo. Evo mi, tu sam. A, ti pričam, bre. Pa ćemo reći kutije. Ja kao držim WhatsApp koji vara. Fuj. Si u brate Španiju, če si igrao plavi? Nis. Šta si igrao, bro? Da, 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 evo gle, ovdje mogu rezultat. Što si pogodio Turska, Rusija 1 plus 1, 1 plus 2? Bro, bro. Turska 3, 3. Holandija, Bosna 2 plus cela, Turska, Rusija 2 plus 2. Je li došao ovaj Baja? Da, da. To. Ne mogu da provalim, brate, ne čujem, brate, slabo čujem nešto. Belgija, ne ulazi. To nije loše sa se kući. Ali lepo je. Plavno. Ajde, brate, tu su tvoje vriće, 1, 100, 250. Uđi! Jak se sinoć, kad ima Boga, valjalo bi. Časti drugarice. Evo meč historika, igraju Zeka, igraju Senu, Samiru, Samiru i Senu Bijabanova, brate. Da, da, njih dve i Zeka. Zek i jak, baš. Da, da. To je prva tri bana, ovo. Panteona i Vina. Vozi. Vozi. Your round is starting. Gej, igramo proti gej, brate. Mora da istepa moje pederaše, brate, buljaše. Ajde. Slušaj, ja ću da igram Nautilus ako ga ne banuju. Cone, napravi mi rune za Nautilus, pogledaj gdje su. A kako ne sačuvaš rune, Cone? A nemam ja rune page-eve, brate, mamice. Nemoš, kako nemoš? Možda napraviš, nemoš? A treba se platiti, brate. Ugodi se vraća. Čekaj, Samiru, a? Da, i onda pravim je tako, da. Prva je Samira. Dijemo, kako će oni da manaju? Hoćeš odmah napraviš rune, brate. Super, ne, ne. Četreć. Da. Znači, Morganima. Samiru, a? Ili Sena? Samira, Zek i Sena, sve jedan, pa su to tri banoš. Dobar. Samira, Zek i Sena. Kako to poremeti? Gde si? Ne bre, ti naš! Šta ti naš? Garena. Garena. A kad imam pola miliona, da si lud. A da ja dolazim tek za 20 minut. Fine. I don't need more enemies. Zak. Pikuj mi Munda, brate, ako sad, brate, ti budeš kao prvi, pikuj mi Munda, molim tebe. Zac. Da. Only on top FM. A jebote Munda, misliš Munda da pihujem, a? Mi, pa ne, pa zato što meni problem na topom, šta drugo da igram, razumeš, zato. Da, ne, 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 a meni je značaj, mislim, jedino ako hoće neko drugi... Ne, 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 da, da, da. Bravo, dobro si, Johnny Rep. Munda, molim te. Uzimu Munda, brate. Da mu uzim Munda, okej. Šta ćeš ti digaš na midu, brate, a? Zone, daj mi... Ajde, zelene. Dara. Grasp. Grasp. Šio, beš. Odvali. Po pizda. Igraš top na Panteona. Second win. Second win. Revitalize. Ja sam se vozio, brate, ja sam se vozio od jezim. On vidi crvene. Crvene. Chip shot. Dara, izubi. Da, ako izubi, i onda ideš atak, speed armor, brate. Ne radim u Windowsu. Što ti? O, igram preko Gnara, brate.
Molim. Ne, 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 nema potrebe. Ha? Nema potrebe. Hoće da ja uzmem na busa na kavi, šeće da biraju zbog drugog. Hvala, uzmi, uzmi, uzmi sebi, uzmi sebi. A ne, ne, zašto. To, to, bravo, bravo, pametno, pametno. Koga da banujem sad, šta smo rekli, brate? Ne bebo ništa. Brate, ako, ako hoćeš, pošto su uzeli AD carry i sve, Vano i brate, hoće da igra... Suporta nekog, brate, šta igraju od suporta? Znaš što možda možeš, Yasua ili Sivasa? Siona, Siona, brate, možeš. Men, u stvari ne, igra Gnara, brate. Možeš i Master 1, Master 1. Doubt is the greatest enemy. I banu Yasua, brate, da ne, ne povežu kombo sa Gnarom. E, oni su banali, ja sam odlučio. Koga ja da banam, brat? Čekaj. To je još nekog junglera, brat, da banam, šta su? To je da. Čekaj, čekaj, zove. Ma, misliš kata mi, da? Kata nije problem, da. Lisandru možeš. Bani koga ću to, ne sam. Može. Šta će da ti pikujem, Vlax? Daj mi Lux, brat. Šta će Johnny da? Trash je odličan support. Može, može Ramos, brat. Da, ja, da, ja sam Ramos. Ti lud. Amumu, nemoj, Amumu. Imaju različan tim, baš, baš dobar tim imaju. Imaju bolestan tim, brad. Pantaneon će support da bude 100%. Nama treba neki team fight. Amumu će da bude jungle, Gnar top, Pantaneon support, Jane AD carry i sad pikuje, vrate mid. Mislim da je Pantaneon support? Da, da. Ako uzme Fizza, bit će mi jebeno. Neće Fizz. Lisandra, znao sam, brate, rekao, ko sam ti Lisandra. Ko većeš, Joni? Pa što sam, brate. Misliš, a? Ili Jacksa, brate. Ne, Ramos, sam ti je. Ili Olaf, neki, jeste, Ram. Olaf, neki, ali Ramosa bi ja uzao, ne tank je bilo. Ramos, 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 zbadi, ja. Možda Olafa, imamo već dva tanka već imam, odmi Olafa, slobodno. Pa i ti si off tank, nisi ti baš... A? Olaf, Olaf ili Jacks? Ne, ne, ovak mu je dobar, jer svi imaju stanove, on kad baci svi ulti, razumiješ, ne znam nikom ništa. Prihvati samo trade. Co, isto igram kred, da znaš. Znam, znam, lagano se. Kako mi se sviđa ovaj skin za Vayne. Ja sam dobio taj skin, pa sam ga rolovao, brate, dobio sam ovaj za Munda, brate. Ovaj moj, ovaj moj onako, ne boješ to što ne, ali... Da, stari, da je jedan od prvih skinova, pa znam da vem, ja? Naravno, Luxara će pravi dosta damage-a isto, brate, tako da imamo damage-a. Ja ću budemo full tenčina, imamo one full tenčina, meni će pravi damage. Meni gledaš sve tankove, samo trebam da uzmem Merkurija onaj odmah. Quicksilver. Znači oni su AP, Nar je šta AD? Ja AD, ja AP. Znači idem prvo armor, brad. Idem prvo armor i ću ovaj. Prvo sam fire, brad. Ovo je no. Makidam je, tamo je bilo. Osma mi je. Purke si tu, brate. Tu sam, brad. Dobro, dobro. Juče si pobedio. Ja isto ja nisi igrao volio. Pikam NBA, brad. Ha? Ste to NBA, brate. Samo se čuješ, Joni. Koji item da spojiš, da učilo se da vam daješ svima, brate, oko lama i resist. Koji je, kako se zove? To ću odmah onda počne da slapam, brate. A da, to, to je ono. Weekend, taj film. To bi trebali u kantor. To bi trebali u kantor. Šta će još od cele raditi? Hoćemo i mail da pravimo? Ne, ne. Što? Možemo. Dođi.
Nemoj na početku, ovo ti nije. Hajde. Hajde da mi je onda, brate. Ne. No. Ne treba šancone, gubiš samo... Gubiš samo... Okay. Ja mislim da je bolje da idemo svi, brate. A dođi. Ja ću se ugrati. Ja ću te tamo, brate, ste ludi. Ja, ove. Bacili su ovo, ništa, ništa dobro. No, onda smo te evo i ubili jednog sigurno, brate. Ja, ma bre, mogao sam da uzem quiz, brat, treba... Jo, ima, jo, ima Pantheon stan, ima? Ima, kako nema, skok, skoči na tebe. Ništa, mora baš defno od zove, baš. Brat, izgledat će... Uzao sam Relic Shield, brat. Ne treba mi Relic Shield. Nije to Relic, to je Doran's. Ne, uvao sam se trpao, gledam. Reci koliko si malo uman, brat. Nije, ti je sad prvi. Sprdam se da malo te vređam, brat. Bacaš vređali. Malo te vrijeđam, ne? Teški pogled. Sola, budi pored mene, nemoj ideš toko iza, brate. E, tu, tu budi. Pička li ti materina jajarska, jebe mi ti mamu. Mogli smo dubiti od Panteona, slabije, znaš. Ne, možemo celo da igramo i agresivno ako ćeš, slobodno. Napadni Pantheon ako možeš, da. Da, da. Ček da dobijem shield, ček da dobijem shield, lagano. Ne žurimo nigde, brad. Opitaj ga da vam neko zaboravimo. Znaš. Evo da je shieldić. Napadni Pantheon. Napadni ga, celo. Svaku pesmu opisuje. A to su? Tukir kao teške pojave. Ne, imao tu, jedno prošle mole. O, za malo da ga napiše. On je samo napiše. Ajde, pada mamicu me, bacio, flash. Ne, samo glasnije malo, molim te, neće. To ne prvi kocer. Moram da napravi. Ne čujem te, ja ništa zade. Ne čujem se ništa zade. Ja ga čuo bre, drao se, cone. Nisam ga čuo, džabe, nisam ga čuo. Ne veze, lagano. Kaže, kako, kaže, napravite koncert? I platite na mesto što da ja budem. I oni tamo, kaže, ono, 30 metara od mene, kao gledam meni. Nemoj to da mi radiš. SS. SS da zna. Pa da ja mislim da ne. Pun sa healthy metari, sad ću da vidiš. Ja bi pre Gina tukao nego... Napade, slobodno. Tuci ga, cva. Ovi je. Bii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 i
Možemo da idemo back, ja imam 900 golda, bat. Ovo je da se preučiš nekako možeš, mada ima mnogo minija, teško. Beži. Doći će da nas gankuje da mu ne damo druge. Thank you.
Bravo! Beži. Evo ga mum. Beži. Samo baci slovo, Johnny, slovo. Slovo, brate. Što si? Može stalno je vrati kad stoji ovdje ti ovdje. Smo umrli ovakvu glupo mamicu, mu jebe mamu moće da nas kara tamo koja je vrati. Ne može to da nema mini mapu. Rođo, lagano tek smo počeli, 6-4 za njih, mamicu im jedan, brate. Pa dobro! Pazi da ti, pazi da ti mumu ne dođe mit. Da. Tu je ne. Pop je otru, nekako jedan. Tako je njima ovoliko vardova, to mi nije jasno. Beži, nemoj da tenkuješ menja. Ovo je nervijas kako ovo, brate. Esep, nije, tu su. Nije danas je bio, brate, sve je bilo na četru. Hajde. Nije ideš, samo kod tate na posao. Nije? Da, da, da. Kako ti stopio? Ne znam. Kako ti stopio? Jebi. Matori, nisi trebao da dolaziš. Ne znaš što si došao? Ne, ne znaš. Ultaj. Tako je, Olaf! Triple kill, beži kući, bate. Češ da uzmemo Drake-a? Oliko si jak. Ju! Beži dolazi, Alisandar. Alisandar ti dolazi. Ne veze, kreni ti lale ka njom. Gdje da uzmemo Drake-a, ovaj nam treba, brate. Kad su se pretvorili, gdje prvo da je? Yes. Uje. Ajde, ti. Nešto, nećemo Drake-a sad, nemoj. Samo Gavardovicu, a. SS mid, nema ni mida. Si vratili za stalno? Ma vardam ovde. Nije nam. Ja ne vratim da vidim. Kako te je stopio? Kako je stopio? Ovo je prejak, gledajte. Sabi ovako padao je prejak, mnogo skida, razumeš? I kad Jin baca V, prvo je da staneš ispred njega, da ne možemo to vidjeti. Da, nisam malo prestigao, gledajte. Ne, ne, znam zonu, samo kažem da vidim neče. Sad možda možemo gdje vidjeti, da znaš. Napade Gina samo, to je cepaj ga. Pazi Pantaneon, Pantaneon. Aj, napadim, napadim. Aj, aj. Sam je, sam je, slobodno. Beži. Promašio sam Pantaneon, bar sam loša bilo. Ma, nema moguće da on radi ovoliko damage-a, nema nijedan item, bre, te vrat. Ne dajmo da te bije, vrat. On gađa udara, ne. Nećemo da se bijemo, nećemo da se bijemo. Čekamo ih na kolici. A ne može, ovak normalno faro, napadim Jim, ništa, ništa, deši. Neće radi, kad dugo. Evo, vemo, pa ću reći, jer zada veski. Puše, puše mi, puše mi, slobodno, nemoj da, nemoj da dolaziš. Ok. Dobio sam ulti, to je to. Sad će da im bude teža. Napadim ga, cova, napadim ga. Ne mogu da ovo dovatim, brate. Doni, možda radiš Drake, a? Može, može, ajde Drake, ajde Drake. To je Alisandra, pazi. Ja ne znam kom je skidao oko damage-a. Pantaneon. Da, da, on naš skid. Krenu da bi... Najdemo naši.
Vrba. Ne, vrba. Pršnica. I oduzmu mu vrti, ja rekao, znaš, mnogo jače tebe. Ne, bim se, ne bim se. Ja sam na kola. Kakav game bolest, nisam uzal. Loše smo, loše smo nekako krenuli. Lux kako ide, el zatopiš? SS. E čem je Lux? Lux. Nije na tu, no, nije tu brate. Jedi, a ja radim za dušak. Uš, a tu kaj sam malo. Ja završio to isto. Jedno desno na zonu, jedno gledam. Znaš, još neki me još imam brate prokut. I moj brat, i još sve neke žene, brate, strahujem. I uvoj. Ali dobro, nije ništa strašno. Ček, ček, ček. Nemam problem nikad. Kada brate, dvoje sam od njega. Ubio sam. A ti ćeš da ih cepaš, čanje. Uzeli sam već hoće da im ja dam izjavu da je moj, da mi nije taj ukrao. Gdje mi? Pa tako je, tako je živo. Pušta mi pomoć, stane s pomoć toga, pomoć. Pušta Heralda. Da, da. Ti mi možem da, pomožem, smuzi, cao, cao, cao. Krenuo sam. A, umre, to želim. Krenuo je, pazio da je moj. Dolazi ti je Mumu, a Mumu... Ne ulaš. Ne beš ima, ja ti to rekao 100 puta. Samo tjera. Stao sam ispred njega, Johnny, i krenem da ga udarim i on se flešuje, brate. Pa krenula keva, da li krenula, nije Boga da rodi, baj, Bog ti vidi. Pa nije Boga da rodi. Top je sjeban skroz. Baj, Bog ti vidi. Čali to je mora tražiti tuku ženu djavova krava nego da rodi ovo, znači? Da krenula, nije ni znala da cudim, samo da krenula cudim, neki mu. Krenula se baš smosti. Oprate, sam, a? Tu, drugarice, neka. Opre, u ima herova. Pazi, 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 bravo. Beži lale. Uš, uvijek moj. Ko je rodin mi se negdje drugi? Pojdem, idem. Kako je bio more? Pozdrav. Mirene ima ti... Ti pomogne malo. Uš pio ti za nekada. Bio bi tiga za nekada bi bio. Tu sam ja, Vlaks. Pusti, nemam, mnogo, mnogo sam behind, brate. Vlaks. Kada ti, to ti, to, šta ti duša, no? Vlati ti, to je to. Ovo vam reći. SS top. Deća me dobra, ma Johnny bi stopio. Maciuti, maciuti. Bravo, bravo. Ne znam da li da ga dive ovaj. Ništa, ništa. Nema vez, nema vez, neko brema. Aj, Johnny. Nisam vidio Mumu, nisam vidio Mumu. Ne znam kako mi pravi onkav damage, brate, to mi izluđuje, brate. To je hvara sa ovim, brate. A nisu nas vidane, ima 4-4 gen i 1-2-2 imali sam, brate. Brate, malo kulite, brate, što nemate ni jedno, oni imaju već koliko. Nema to veze, brate, nemaju... Jebeća ga polica, mamicu joj jebe. Johnny je jak. Treba da uzemo zmaja mamicu, sada bi ih dobili na tim fajtu. Pazi, SS, SS, svi su krenuli. I ovdje, ovdje. Pa svi su na zmaju, brate. Ovaj gnar saka nam dođe, Zavić. Ma nije, on ima 1-0, nije on afida, ne znam koliko lipo. Ako nije, brate, ovo je koliko farma. Ima kule, pa ima kule. Gdje ga, ne mogu kad je uzio, brate. Ajde, co, napadaj. U, tu su svi. Ma mogu, ne mogu, ne mogu. Treba sam ja kabota, brate. Njemu,
Samo mi reci šta da uradim, ja ću to da uradim. Navi ti Drake-a nekako može. Ne, da vadam. Mogu ja, mogu ja, mogu ja. Za 5 sekundi. Ajde, ćemo počnemo, a? Odmah. Ja vam kažem. Da li bi mogu da platiti kartu, uopće mora platiti njega. A šta? Čekaj, ovaj lik ne igra, brate, ne čujem da ja bi. Šta nas je? Piši mu co ne, brate. A ne znaš što je? Ja sam se posmeo, da što znam zašto bi... A, mutova se. Ja to vas na disku. Ja mogu da dođem malo. Nemo se biti, ono, idi farme, to ne. Idem. Samo farme, mnogo, mnogo zaostaženi, moji 12 volt i 10. Kako si to, kada ješi u ovoj, nema. Nego, go, stoji dole, a ne spiti. Jebe ga, imaju timski heroje, mnogo ga. Na mumu, gnar. Pa zelo, da imam i sam da se šimaš. Ajde, što. Ajde, stavi samo bardova koji imaš, dva. Nemam postoje, bolje da bežimo, da ćemo. Mora uzmemo kovo, ne možemo da bežimo stalo. Bivo ovde, 100%. Ćemo da uzmemo da se napani ga. Napani ga, to napani ga. Sada ćemo da uzmemo to. Ne, čekamo vas? Evo se ovdje, Johnny. Ovdje ne mora se biti, ljudi. Na jasno, Johnny. Au, znači, Juri, Juri. Nema. A tori, kako ću da mu... Parek ti će pokvariti. Paku će pokvariti. Prate, niste još izgubili ono, tek što se prošli, je bio ipak koliko su bile blizu se vratili. Ja gledam peti, bate. Šta, nismo kukli ne zajebali, bate, 27-17, bate, sve kule su nam polupali, bate. Pomaži, pomaži. I još nije pao, brad, ovaj. A Mumu, pogledaj Mumu, a. Dušimo! Bravo, Lale ga u letu sjebao, brate, naš. A možemo dobijemo ga, ja? Kako mi treba. Kvalitet. Samo da se nakarmate još malo i to je to. Ja sam jak, samo da... Svi uđem u pare. Ajde vam, ajde vam, co? Dođi, dođi, co? Uuu, matori, pazi. Dobra, ne radi mi to struktura, nešto. Džina, baci var. Pa da dođem, bre. Bravo.
Aj, možete to znam. Da, da. Farmaj, farmaj, stane, puši top. Bravo, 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 bravo. A šta je ja, brate, beš. Pustio sam okolo. Alo, ovo su bre, neki bre pederi, razumeš, možemo ih useramo. Samo farmajte one, mora se nafarmaš. I ti, Johnny, da se nafarmajte, to je to godine. Sad se nafarmam, gledaj samo, pa šta ti kažeš. Ne, druže, nemoj da me zezate, brate, nemoj da me sprdate, brate. A veš da ide full AD, brate. Dođite vamo, dođe vamo, Lux. Čekaj, čekaj, beži to. A ja ne znam, brate. A nisi trebao da ostaješ tu. A bala me kurac, ajde bre brate, ne mogu da veram brate, da ovaj ovdje ne možemo brate, da ništa brate, ovdje je buraz brate, uzet će nam brate, ne mogu da veram što se dešava ovdje. Sam ja uzal, ajde nisam. Nisam sam brate, sam ništa brate, uzeli nam Drake'a, imali smo free Drake'a, istrepali smo ih brate. Sebe ga, sebe ga. Oči nad, pa ne ovu gledu. Ajde, Johnny, oče li? No, ja mogu samo doći. Sam si, sam si. A Johnny je jak, nego ja sam se zajebo, nisam očekio da ću da napadnem. Ovo je ovo, brate. Ajde, ove. Gdje ćeš? Gdje ćeš? Ona odcepa, mogu se da gubi. A ne možeš da gubi. Šta radi, brate, šta radi? Veži. Ljudi, odda brate, moram da uvijek vojsku, da će nam dobijem vojsku. Morat će vojsku, ono da dobijem vojsku.